ti? Danas završava škola i svi smo ekstra sretni. Dolazi šta? Leta! I neko da, znam isto. Ovdje je jedan veliki pisac, ali prvo ja sam povela svog druga, znam da ga pozove. Da. A možemo svi lepo, a to sad dobro sam prvacima, možemo ako da pozovemo Mocu. Mocu, ajde kaj, ajde kaj, prvo, Mocu dođi. Kaži Mocu dođi. Mocu dođi. A posebno jedan aplauz za vredne prvake koji su danas došli da pozdrave svoje stare drugarice.